poje ovaj burek, čekam da mi se malo svari podo dalje, nego gledam ovo brdo i zapade mi ova kućica za oko. Pogledaj što lepo, šta bi dao da ovde živim. Ne, ja stvarno imam za cilj da jedan dan kupim domaćinstvo ili da napravim svoju farmu, da imam konje, vrane, polivade, razigrane, nojeve i to. Ne, sad se ne zavisam, ozbiljno pričam, da mi neko sad stavi Audi A6 2017 od 30.000 ili zemlju, Ivane, biraj, uzo bi zemlju bez razmišljenja, 100%. Čekaj da snimim, ako se sudarim sa nekim slučajem da bude smešno, oću neću. Te ode kuku mene. Čekaj da snimim ima, maši, u stvari ne može vuče bicikl. Šta ćemo s volki bicikle renta bajk da napravimo. Ušto dobar Audi, lele! Jaj, brate, Đole otvori u 3 sata pospode. Đole, pio sam danas vodu, pa jogurt, sad pijem ovo, kako se zove, Fuze Teo. Ispovraćat ću se. Slušaj, Vic, znaš što krava nosi zvonce? Za to što je ne radi sirena. Nemam inspiraciju. Neka bitanga mi ukrala zmaj iz Đoletove pekare. Baš mi briga, sad ću kupim 10 komada, 9 ću da upalim, a sa 10 ću da sigram zinat. Razmišljao sam da kupim one puške na vodu da se prskamo, nego još zima će se preladimo. Mickey Mouse pojeo kupus. Čekaj, evo su oni zmajevi. A, gledaj ovaj kak je. Orao, Rocky! Tata, dođi da vidiš! Tata! Ovde mnogo jači vetar. Gledaj ga, ko pravi orao, brate. Nego ta žilica kratka, uzet ću ja ovu žilicu za pecaruški štap pa da ga pustimo kilometru u vazduh. Gledaj ovo da se uplašiš kad vidiš. Nego kratko ova žilica, fazon nema ni 50 metara, otišu brate da kupi onu pecarušku pa da ga pustimo do Trstenika. Ivan, imaš li pametnija posla? Ovo je već druga priča. Jedva ga zoomiram, brate. Loša ideja. Gde je? Orao pao! Zakačio nas ovde za drvo, neš kada će da ga nađemo sad nikad. Izgubi smo ga. Puštali smo ga tamo sa Luna Parka, zakačio se za ono drvo, pukla žilica i odleteo tamo negdje. Ako ga neko nađe, nek mi javi, please. Sve sam tužan ko neko dete kad izgubi ili kad polomi igračku, stvarno. Čekaj, moram story, bre. Da li moguće da ste ga našli? Gde bio, gde bio? Na krovu, tamo kući, tamo. Legende ste, mnogo sam sreća. Jupi! Gde si? Evo ga Sima, srećni ljudi, Sima, živko, evo raz, iskuliraj. Braćo, hvala vam puno, evo vam posokić. Srbendo, šta misliš o momcima? Tere ga, Mićo, tere ga. Kolona A, Biković, kolona B, Vojaž. Ma gaši ta goma, koji šjape traje. Molim. Sudari se sa ženom. Koje si godište? Peto. A ti? Šesto, brate. Aj, daj, idemo se vrtimo. Daj, nemoj, znaš, ponovi to što si rekao. Ja nemam muda. Plašiš se? Plašim. A daj, re si Srbend ili nisi, gle bre mala deca, pogled ovaj količnje, nemoj, znaš, ajde idemo, šta ti je. Šta si ga pitao? Brate, je letito. Izgasiraj se. Zavičarak, ide gas. Znači, ovdje žive puno gas. Boli. Deće, druže. Ne, ari.